kompletan pristup, onaj koji smo spomenuli na onom, onoj temi kad smo pričali o experience-u, a to je jedan od tih postulata koje sam ti spomenuo, koje ja negde držim kao, uslovno rečeno, onaj check sheet, je da li su mi, da li sam pokrio zadovoljenje svih pet čula određenim planom. Čulo sluha kao jako važan, ono, to ljudi suštinski ne primećuju, ali čulo sluha naravno rešavamo zvukom na eventu, koji do te mere ima težinu da može jako da utiče i na trenutnu, i na trenutno raspoloženje i na posta, i da izazove post efekte. Znači, jako važan detalj, to je ono na što sam ja recimo strašno polagao kod svih, bilo koji da je format, uvek ti treba neki zvuk, šta god da je, bio politički protest ili koncert, zvuk je neophodan, jel? Ono na što sam ja strašno polagao, a što ljudi zapravo ne obraćaju pažnju, daću jednim banalnim primjerom raciju iza toga, to je vrlo često ljudi kada izlaze noćom u grad i probude se ujutro, subotom ili nedeljom sa ono teskobom koju zovu mamurluk, neretko je ta teskoba zapravo od lošeg zvuka, zato što smo primili ono kroz, mislim, znamo svi da organizam je jedna kompleksna stvar i da zapravo te stvari vrlo je logično da utiču na nas. Da, ako si primio lošu informaciju, ono, kvalitativno, to će tvoj sistem nekako obraditi da mu neće prijeti. To se kod nas najčešće na to se kod nas najčešće ne obraća pažnja. Kod ljudi koji to baš zanemaruju, primetit ćeš da je otpanje samo da bude glasno, kao na svadbama, ono, znaš, i onda moraš da ih koriguješ. Ali je, eto, ajde da kažemo da smo zvukom lako rešili taj čulo sluha, jel? Onda imamo čulo vida, sve što vizuelno želimo da prikažemo čoveku, osim toga što treba da bude informativno, ako nam je to važno. Tu najčešće pričamo o brandingu, mora bude lepo, u smislu nekih opštih postulata estetike, da ne bude neki krš i pičvajz, osim ako kič i pičvajz nije cilj, jel? Da. I na kraju krajeva da ne bude tu ništa što opet može da nam pošalje pogrešnu informaciju, odnosno lošu informaciju ka vidu, zato što kod određenih ljudi onda i vid može da izazove problem. U smislu da mi smeta sad rasveta, ili da ne vidim govornika na bini zato što mi pogrešno pada svetlo i sad možeš misliti još si jaset drugih stvari. Znači, pokrili smo sluh, vid, miris, ono na šta njuh, kako se čulo njuha, nije čulo miris. Čulo mirisa, ono na šta baš retko ljudi obraćaju pažnju. Ne sjećam se da je iko od kolega, uključujući od mene, prskao parfemom i tisone u, ne znam, Expo centru ili Sava centru, ali bi suštinski, ako bolje da ga nema nego da je loš, na kraju krajeva. Daću ti jedan primjer, mi smo imali situaciju, 2005. godine smo radili za Marlboro, na Adi Hui, i to je bio super neki nastup, recimo su nastupali Human League, Armand van Helden i ne znam ko. Međutim, u planiranju koje je trajalo, to je bila ona neka kombinacija karting trka plus žurka. Zove Marlboro imao taj neki, tu neku platformu koja se zvala Red Racing School. I od tog, u celom tom planiranju, mi do duše tada nismo imali ni nešto pretjerano puno iskustva. To je 2005. godina, ja sam počeo time se bavim 2001. Znači, 4 godine sam tek u poslu. Niko od nas nije obratio pažnju da tu postoji zapravo rukavac Dunava u koji se izliva Karaburma. I nismo primetili jer je kao vreme bilo predivno i nije nigde duvo nikakav vetar, ali na večer žurke je dunuo neki vetar baš sa te strane i krenuo da nanosi taj miris, ako to možemo nazvati mirisom, baš na ovaj deo gde je bio event. I onda smo zapravo imali to kanalizaciju i to nikako nije prijatno. Zna da bude zabavno kad si mlad i generalno ti ništa ne smeta, pa si na žurci pa je sve super, ali kad je to business event i kada je to nešto... gde zapravo moraš da postigneš optimum uslova da bi mogao uopšte, da bi čovek mogao da bude spreman da primi informaciju i da bi mogao ti da budeš spreman da mu je preneseš, to svakako ne bi smelo da se desi. Znači, ako već ne
ne palimo šta piće u prostorima gde su nam eventi, onda bar da pazimo da tu nemamo neki loš miris, jel tako? Ukus rešavamo vrlo lako, jel? Ovdje ću sada pokriti zapravo jedno pitanje koje si ostavio negde za pred kraj, a to je sada pojava svih aktualizacija zapravo i rast trendova specifičnih zahteva u hrani i piću. Znači, ukus rešavamo hranom i pićem svakako. Svaki event u odnosu na svoj format ovo ima u svojoj ponudi. Da li je to šank sa hladnim pivom? Ali da, eto, ukus, mora pivo biti hladno, jer pivo se pije hladno. Da li je to business event na kom imamo coffee break sa kroasanima? Ili je to koktel party koji pak ima finger food? I sad, Bog te pita koliko još formata na kojima se... Ili je na kraju krajeva večera kao event. Ako želimo stvarno da pokrijemo i to čulo, onda ćemo obratiti pažnju i na sve te trendove i na aktualizaciju tih modernih pristupa ishrani i hrani i piću, a to je to sada pokrićemo. Doduše, tu nastupaš, s obzirom da su ti za svaki segment saradnici oni koji se time svakodnevno bave. Tebi je za segment cateringa uvek saradnik neko ko se ugostiteljstvom bavi, jel tako? Onda on neminovno pokriva i sve specijalne zahteve, ali da bi pokrio baš svima to četvrto čulo, onda se tu igraš i veganskom hranom, igraš se i, sad lupaću, ali verovatno paleo kuhinjom i sad ne znam, da ono, kamenčići imaju, ko gricka kamenčiće i tako dalje i tako dalje.